И чао, следи кречем нови влог. Чао за влог. Evo nas opet u Beču. Ili još prema domaša? Ovog puta je, smo došli krajem novembra, početak decembra i onako sve je ukrašeno, ta neka novogodišnja euforija. Doduše to ćemo tek da vidimo kad padne mrak, kad su pale sve svjetiljke. Tako da evo sad se šetamo bez ikakvog plana i vidjet ćemo šta ćemo da radimo danas. Gdje ćemo naravno odmah da svratimo David i njegova tehnika, ali dobro, ja moram da svraćam do DM-a, Primarka, svašta nešto, tako da će on morati sa mnom, tako da eto, ja sad moram sa njim, da, tako da eto, sad idemo malo u neku radnju tehnike, šetkamo i tako. Davide, nešto ti se snima za ovaj vlog? Obično ne želi da se snima, a sad... Naravno, moram da svratim brzinski do ove njihove drogerije da vidim šta ima. Tako da hajmo da vidimo. Još advent kalendara, jej! Ja sam već kupila advent kalendare koje ćemo otvarati ove godine na mom TikTok profilu i ovdje na YouTube-u, ali u okviru shorts videa. Ali evo je ovako ovdje da bacite pogled kojih sve ima u ponudi i kakve su cene. Vidite samo koliko je prepuna ova njihova Catrice polica. Bukvalno ne znam gdje pre da gledam. A evo i koliko Essence proizvode imaju. Ovih sprejeva za brzo sušenje laka kod nas nema i uvek kad odem negdje van Srbije uvek kupim nekoliko da imam u rezervi. A imaju i baš veliki izbor slatkih advent kalendara. Sjeli smo malo da odmorimo nešto brzinski da pojedemo i onda idemo dalje. Kako smo se lepo najeli, znači tako smo se lepo najeli. Nakon šetnje i razgledanja tehnike i svašta nešto, sjeli smo da odmorimo i da jedemo. Kako se zove mjesto? Berliner Babo. Berliner Babo. Babo, Babo. Babo. Ok. Ovdje je baš u centru, mislim ova tu neka uličica. I tako je dobra hrana, baš smo se super najeli, tako da... I toliko je zahladnjalo, kako je prošlo 3 sata, znači brrrr. A ovdje kod Prirodnjačkog muzeja su sve ovako kućice i sve onako novogodišnje, tako da je baš super da se prošete, meni se sve to baš sviđa. A vidite kako je cute, eno je ona mašna. Tamo, tako je. Koliko ljudi sa svih strana slika ovu mašnu, vi to ne možete da zamislite. Slatko je zanimljivo, napravila sam neke super fotkice i meni se definitivno više sviđa ovako noću kad se upale svjetiljke. Pravimo malu pauzu sa šetnjom kroz grad i došli smo u tržni centar da vidimo šta imaju zanimljivo i naravno prva stanica. Hi Mark! Ajoj, koliko zanimljivih stvarčica imaju, ovo je nevjerovatno i sve novogodišnje zanimljivo, znači ne znam gdje pre da gledam. Ali vidite vi ovo koliko je preslatko. Ovako slične čarape sam uzela prošle godine i pored toga što su ovako slatke, bukvalno su pretople i premekane. Evo ih i u ovako nekom dizajnu. Joj, pa vidite vi kako su preslatke ove šoljice, dve ovako u pakovanju koštaju 8 evra. Ovog puta u Primarku najviše stvarčice sa Grinch motivima i ovako Stitch motivima. E, ovo mi se svidjelo i prošli put za vafle u obliku Mickey Mouse-a, baš je zanimljivo. Ovo je toliko mekano, pretpostavljam i toplo i toliko preslatko izgleda, ja sad ne mogu cijelo da vam snimim. Ali vidite vi ovo. Ovo ćebence mi se sviđa i sad je i sniženo. Od garderobe ništa posebno nisam vidjela. Ja uzela sam neka dva džemperića da probam. Inače ovako samo ništa nisam posebno našla po mom ukusu. Mislila sam da je ovo advent kalendar koji je pun sa proizvodima unutra, međutim prazan je. Evo kako izgleda, stvarno je zanimljivo i super je nekom za poklon ovako da se napuni nekim proizvodima. Baš mi se sviđa, ali ja ću preskočiti ovo puta. I vidite šta sam opet našla u Primarku, ali onaj koji sam ja uzela prošli put mi se mnogo više sviđa, bio je jeftiniji, išao kompletu sa šoljicama, tako da sam ja tad super prošla. Novi je dan, nisam sinoć ništa stigla da vam snimim šta sam kupila, tako da hajmo sada jedan brzinski haul. Hajmo prvo da krenemo od advent kalendara. Kupili smo Davidovoj braći i sestrama puno advent kalendara, ali naravno ja sam kupila i za sebe. Ovako Haribo, Kinder,
ovako i najomiljeniji Chupa Chups, baš je zanimljiv, tako da bukvalno jedva čekam otvaranje. Pored mnogo stvari koje sam uzela u DM-u, naravno morala sam opet da uzem sprej za brzo sušenje laka, jer bez toga se ne vraćam u Srbiju. Iako je u Primarku i ovog puta bilo baš puno zanimljivih stvarčica, nisam ovog puta kupila previše, tako da hajde da vam pokažem ove neke sitnice. Čarapice, to je obavezno, bukvalno su premekane i pretople. Jedna obična bijela majčica. Joj, vidite ovo što sam našla u moje maloj Petri, ovako haljinica, ima kapicu u kompletu i ovako čarape, znači bukvalno sve tako preslatko i ja mislim da će to njoj baš super da stoji. Taman ćemo joj nešto slikati novogodišnje u ovom, bit će prezanimljivo i jedva čekam ovo da joj obuče. I uzela sam još i ove ukrasne papire, vidite ovdje Stitch, bukvalno su mi bili preslatki, tako da sam ja to morala da uzmem. U Primarku sam mami uzela ovako zanimljive čizmice i one su koštale 9 evra. A evo što je sve David uzeo, ovdje je još uzeo i neku jaknu, ja definitivno ovog puta sa shoppingom nisam imala sreće. Naša sljedeća stanica. Stigli smo do Šembruna i tako je lepo sunčano, međutim u naletima tako jako duva vetar da je bukvalno ledeno. Sad idemo do još jednog božićnog marketa za koji kaže da je jedan od lepših u Beču, tako da idemo da vidimo kako izgleda. Ovaj božićni market mi je možda najzanimljiviji od svih koje smo posetili do sad. Baš je zanimljiv, pored ima i klizalište, što je baš super. Ja ovog puta ne bih testirala svoje klizačke sposobnosti jer nisam klizala baš dugo, ali eto da znate i da toga ima. Zima edition, da se slučajno ne smrznemo. Ne znam ni sama koliko smo koraka prešli danas, bukvalno sam mrtva umorna. Za večeru smo uzeli sushi za poneti, neka serija i bukvalno je to to za danas. I koferi su spakovani, možemo polako da krenemo. Inače, danas smo trebali da krenemo kući, ali smo rešili da produžimo naše putovanje i da se vratimo jedan dan u Budimpeštu, baš se tome radujem. Ja sad čekam Davida da spakujemo sve ove kofere u kola i onda ćemo prvo da se vratimo do Parndorfa, da vidimo šta ima tamo i onda krećemo pravac Budimpešta. Novi dan, evo nas u Budimpešti, stigli smo sinoć, prespavali smo ovdje jedno večer, tako da sad već pakujemo kofer, nosimo u auto i onda imamo ceo dan za šetnju po Budimpešti, ali prvo da vam pokažem šta sam sve juče kupila u Parndorfu. Inače, juče u Parndorfu je bio haos, prvo smo jedan našli parking, gužve su ispred radnji, u radnjama, na kasi, da probate nešto, to je bilo nemoguće, pošto su redovi ispred kabina bili ogromni. Ja sam uspjela da uhvatim samo neke stvarčice koje nisam naravno morala da probam. Uzela sam ovako jedan rančić, sad ću da vam pokažem kako izgleda. Samo Davide osuši kosu da bi mogli da me čujete. Praktičan mali crni rančić koji mi se baš svideo i pronašla sam starke koje su bile baš snižene. U Parndorfu su inače starke, čini mi se, niže od regularnih cena i onda je bilo 50% popusta, što je stvarno bilo super. Evo da ih vidite, ovako duboke, crne, tako da su mi ispale 35 euro, što je stvarno super cena i baš su mi se svidjele, bilo je raznih modela, ali eto, ja sam se odlučila za ove, tako da to je to što sam kupila u Parndorfu, a danas već nastavljamo šetnju po Budimpešti, pa ću vam to snimati u nastavku vloga. Brzinski doručak. Vikend u Budimpešti. Gužve su ogromne, ali mi smo već bili u Budimpešti i imamo baš lepe slike i snimke. Vidi gdje sam detaljnije snimala što sve biće u Budimpešti se već nalaze na kanalu, tako da to možete tamo da pogledate. A ja ću sad samo ovako brzinski snimati ovu našu jednu šetnju kroz Budimpeštu. Mala pauza da se zagrejemo pa nastavljamo šetnju dalje. Ovo ne znam kako ću da prebolim. Mali sam polomila pre dva dana, a danas sam polomila još jedan, znači bukvalno ne mogu da veram. Joj, kako je lepo ovaj božićni market, bukvalno mi je lepši i živahniji od svih onih u Beču. Vidite kako je lepo.
samo smo brzinski prošli pored Božićnog marketa da bi došli ovde do parlamenta da se prošetamo i toliko hladno da bukvalno jedva pričam. Ali tamo će sad uskoro pasti mrak pa se vraćamo do Božićnog marketa, nešto da pojedemo, vidjet ćemo šta ćemo da radimo, ali svakako je prelepo, jedva čekam da padne mrak, da se upale svjetiljke, verovatno i još lepše nego preko dana. E, ovo moramo da probamo pošto ga svuda po Budimpešti ima. Thank you! Dakle, meni se sviđa nešto kao krofno, ali nije krofno, nešto čudno. Okay. Što se tiče shoppinga, definitivno je Beč mnogo bolja opcija od Budimpešte, ali što se tiče novogodišnje euforije, nekako i ovde življe. Onaj božićni market je bio lepši od svih onih u Beču, meni se baš svidao. Tako da ja ću vam u nastavku pustiti snimke da vidite kako sve to izgleda noću i tamo ćemo tu i završiti ovaj vlog. Hvala vam puno što ste gledali, pa se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!